Daj, i oni gledaju. Daj. Ja snimam. Idemo, moj pičke jede. Tu je cijela ekipa. Idemo da tučemo Dimitrija, bre. Čekaj, mi sad idemo pravo, jel? Mi sad pravo idemo, da. Ne idemo skroz pravo, imamo skretanje. Da, ali imamo skretanje, da idemo kod Zagorke. Jeliću, Molim. ti treba sad se zbuni. Ne, ovdje ti ideš kod nekog. Ovaj mi se izgubio. Sad si ide levo ovdje. Gledali smo let. Zamislite da idete sami ovdje. Jebote, zamisli mi nestale miše, nas niko ne viče. Jebem ti malo uzme. Hajde, uzimajte ove cigle, jer sad bi. Šta je cigle? Ja imam u džepu cigle. Ili iskočio mi džep koliko ima. Slušaj, a šta ako mi zalutamo? Šta ako ovo ima neki mitan? Da. Može bacimo A možda ima talibana, ne? Bače i bez. Može bacimo. Pa se vrati. Može, ja su bodu noža. Neću. Neće. Idemo kod Zagorke. Jeste čuli nešto? Ako to. Ovaj baca. A da baca opet. A sad sam jedno. Nešto bijelo kod drveta. A sad ću ja, ajde dođi, ajde zađi. Ajmo to, ne napadaj ga. Napadaj ga. A to. Ne trči. A šta ako nešto iskoči pred nas, mi trčimo na njega. Ajde, polako. Ajde, sad sam pravo. Idemo bre. Šta ako nam talibani izađu, ja bežim kod nekog baka. Gruzija, prvi. A ljudi tamo. Derite se. Jo, ja bojim ovdje, brate. Čuti. Ajde. Čuvaš kako udara? Kurac od cugare, da. Stajem polako. Kako ćeš sam kuće, da? Odvraćaj nam. Ujemo ti šišmiš. Jo. Zato šta, ona to možda, ne znam, ova. Ne znam, skopa oči. Evo ti šta je ono tam belo načka. Zamislite, idemo ovako sami traktorom. Samo cilom, otići. Tiše. Ovako sami traktorom, bilo ko. Daj ti. Šta ti Dado kažeš za ovo? Slušaj, da ćutiti malo čuma, Dado, šta kažeš ti Dado? Iskočem neto. Evo, govori. Kako sam Ide slet. Vidi u kanalu, vidi. Što je ono crno tamo? A ništa, maramica. Ajde dođi. Maramica, bre. Sad kad ti iskočke. A ne, to je balvan. Balvan, šta je to? Pa to je drvo, ono, šušeno. Veliko. Šta ima ovdje? Ja ću nikad Čuti ovdje ima velike. Jedno je baba tamo ravno. Ovdje ima velike. Ja ću nikad baba. Pa ništa, udaramo. Ako Zagorke tamo. Pa idemo kod Zagorke preko njive. Uzeti nož. Neće. Samo će Jovan vikati baba. Da, ja ću javiti. Sad kada iskoče crnci da nas karaju. A neće. Samo zađe traktor sad od mene. Tiše, pa šta? Samo si ići traktor, ne počne da nas zvija. Bež. A nemojte da mislite s tome da bi vidjeli. Evo ga, šišmiš jedan pogled. Jedno je pravo kuća u Ja to Zagorke. će radi gas, u mene to radi gas. E vidite gdje je ovaj čardak? E tu ima kerova. E, viš. Ne radi gas. Samo put. Ajmo kod Zagorke. Ja moram snimati. Prije svega ne, neko snimanje. Moram snimati. Bešte djeco. Kod Zagorke pravo, alu. Kod Zagorke, preko njive. A ovdje nema njive. Ovdje samo ovako. Nema njive, to de. Ima sam što treba da se ovo će. Pa si pokosiš, ja? Ja idem teske kući. A ti me neroć možete te pratiš kući. Održi me kolim. Aj pa ti su još... Eno, javi se Jovan. Sad će na Zagorka izaći. Umislite da smo talibani neki pozaći. Baba! Ajde, tu te vidim. Baba! Evo ti vi rupača. Pul govna. To je pol govna. Evo je baba iza vrata. Šta ako je meni tu sad tebi? Koju? Joj, eno ga džugat. Sad ćemo ga mi prebiti. Je to uši, halo? Ne. Sad ćemo ga prebiti. Viči babu, halo. Viči baba. Sad će baba znaš zaklati. Ima ovoga. Ide ja prođem pored. Viči zapu. Kome ti govorim? Halo, pička si metre. Evo je baba izaći. Samo reci da smo prošli. Reci samo da smo prošli. Baba, eno gleda. Aj, dođe ja kući.
Ma da, baba, ai stisnu tvoju isto kafu. Ajde, da se ljubim. Ćao. Vidimo se. Te ja balvanom. Baba, vi šta smo poneli u sokaki? Evo, gledajte balvana kaki je. Neke. Još je uvijek, jel bila zakšana? A bili neki kerovi nas jure i mi smo bili istukli. Ove kući nemoj da ti galame, čakajte. Bili smo istukli kerove sa ovim. Samo i tu, ne dajte na sebe da ujebate. Da malo da nas ugrizu. Njega je skoro uvati za nogu. Doviđenja, laku noć. Mi ih udarali, šta pa? Se ne snimi, tako. Da, sve snimam. Ja, najjači smo bili. Snimat ćemo malo. Evo ga Vlada papuga. Ona je auto od Vlade papuge. A sad idemo. Baba, najjače, ne dajte na sebe. Da, ne dajte, samo ih tuci. Udarajte. Samo ih tuci. A ti Supermana ispraćite Vlada. Samo ih tuci. Ovo je baba najjača. Ajde, ne dajte na sebe. Samo ih tuci. Bravo. Samo ih tuci, ne dajte na sebe. Moja baba najjača, bre. I kako to? Tako je. Ti Jeliću i Torić, ne, ti ćete na tacu. Što vas hoće, vi ćete nazad opet. Ušte se druže, kako ja idem još sam. Da me uvati neki grijekavac. Gugica mali. Ogo! Pitaj da ga ti odvezeš do tvoje kuće. Aj Tori ti da ga ispačiš. Ajde napadamo. Ajde, Tori, aj ti. Aj ti A ispačiš. ne mogu ja neću Čale tražiti. Aj nazovi Čale, da, ako imaš interneta. Reci da idemo sad sa rođenom svi zajedno. Alo, Tode, ajde rećemo da smo dolazili sa rođendana još. Aj nazovi ti. Ne, slušaj, Šalji rećemo. poruku. Ne, znaš šta ćemo reći, Tode? Ako te pita gdje si ti toliko zadruž, kaže, pa ja tata krenuo još pre 25 minuta i mi smo išli nekim prečicama, nečim napali su nas kerovi, išli smo onda i trčali smo. I onda smo krenuli smo u jednu ulicu i napali su nas kerovi i morali smo da idemo okolo. Aj pošalji poruku. Šta da mu pošaljem? Pa reci samo da smo krenuli. A ja moram držati upaljen internet dok ne mogu snimati. A ja moram držati upaljen internet. Čekaj, a ja moram držati upaljen Pa da, internet. sad kad bi dadan... Ali slušaj, ja moram držati upaljen internet dok on ne vidi poruku. Kad bi on tebe traži, vidit će. Ali ne tražite. Kurcu, to je gobica. A bez bi ja odu kući uče. Dobro, ne ide kuće, ajde. Ja bi se, ja rekao, tamo onda bude zanimljivije. Pa kažem ti, pošalji poruku. Sam ti kažem, pošalji da idemo sad rođendan. Šta će to teško? Teško mu je zato što snima. Ne moraš to ići, ajde, idi kući. A šta ako snimaš? Idi kući to, ajde. Idi kući to. Sad će ti se gdje. Dobro, ajde idemo. Mi već stigli, evo te ovako. Pasti, Tode! Duvivaj! Sutra treningu. Oni šta mi na kurajće kujica? Škole me kurac. Dobro, onda mene neko prati kući. Sutra treningu. Ne morate me pratiti. Šta će biti? Sutra treningu u... Aj, 15:45. A ne moramo ga pratiti. Aj, ne moraš. Sve idem ja do svoje kuće, tako da. Idemo ono. Kojom ideš? A nisi rekao Jelića? A ne znam Pa hoću da ti otratimo sad trojicu. A ne može. Dobro, idi kući onda. Ko te jede? Aj vidimo se. Aj to da vidimo se. Baci bedma. Aj vidimo se, uja. Mi trija da bijem. Aj pozdravite se vas dvojica, da se vidi. Aj čao. Najče smo Aj, čao. u gradu. Aj vidimo se. Aj Tode! Sutra na trening! Aj piču. Pošalji video u grupu. Hoćemo. Odmah ću nešto. Ko je Ajde, najjači ajde. u gradu? Ajde, nemoj. Ma baš me briga. Baš šta me briga.
Ivane, nosiš kamenčugu i dalje? Vali na prste. Sreća. Karakondula. Ko je novi trambolin? Drkavac. Drkavac. A, možda. Ko je ona Maja kućera? Ljube se. Ajde se zakači se. Čuki. Te puknem. A malo bi lagao da si si popeo. Ovo mi najjače vraća. Brati, brzo smo mi stigli. Bula. Snimi letvice. X. Vidite, za nas nema. Ajde, idemo se. Za nas nema stajanja. Ajde. Nema za nas. Ajde, čao. Udari motku. Ja ću ovu motku čuvati. Napravit ću mačvanje. Ajde, čao. Ide dan kući. Mene ostavljaju samog. Ajde, mrš gleda do kući. Mrš. Znaš kako ljudi? Na kraju se kaže sam, ak te ljubi drugi neko, ti si sad za mene samo san. Ajde u mater, ode mi pola leta. Vidi ovo, pola mi letvu. Cuperu! Ja udaro gospodi, polomio letvu. Ej, bem te usta. Ajde. Znate kako ono kažu? Sam, dok te ljubi drugi neko, ti si sad za mene samo sam. Znam da si od mene sad daleko, neću da preživim ovaj dan. Sam. Drakula. Znaš kako ljudi? Znači, Deco, evo ga Opel Vectra, 1.9 turbo dizelaš. Ljudi, stigao sam živ i zdrav, hvala Bogu. Znači, ljudi, vidimo se. Znate šta kažu za kraj? Ajde se vidimo. Ljudi, ajde se vidimo.